Zdravo, kako si ti? Ja sam dobro. Kako je u Scarsdale-u toplo, a toplo je i ovde. Halo? Halo, mama. Kako sam znao, kad ti zoveš mama, telefon uopšte ne zvoni. On cvrkuće. Kako si ti? A, ja sam dobro. Kako je u Scarsdale-u? Toplo? Pa toplo je i ovde. Kada? Prošle noći? Ne, mama, bili su mi tu neki prijatelji. Ajde, dobro, da li baš moraš da znaš koliko ih je bilo? 12:30. Ne, nisu, ostali su više kasno, mama. Kada? Ne, mama, dogovorili smo se tek za mesec dana, eto zato. Šta? A ne, nisam uključio radio. To je neka devojka iz susednog stana. Ne znam ko je, doselila se tek jutros. Reći ću joj da utiša, ne moraš ti da dolaziš da joj kažeš, ja ću joj reći. Ej, znaš šta, ajde, sad te stvarno slabo čujem. Ajde, čućemo se, važi. Ajde, ćao! Ćao! Da li biste bili ljubazni da utišate taj radio? Šta kažeš? Ništa te ne čujem. Da li biste bili ljubazni da utišate radio? Ja nemam radio. Ne morate da ga ugasite, samo ga utišajte. To je televizor. Pa dobro, da li biste bili ljubazni da utišate televizor? U redu, gasim. Ma ne morate da ga ugasite, samo ga Hvala. Da? Posle jutarnje biće dobro doći kafa. Šta misliš o tome? Ne, hvala, sad sam popio. Ali ja nisam. Dobro, ajde, dođi. Uđi, otvoreno je. Ćao. Ćao. Ja sam Jill. Jill Turner. John Baker. Aj, se ne ljuti što sam se sama pozvala na kafu. Ne, ne. Ja, možeš ti mi zakopčaš rajstašu sa haljini, znaš, ja ne mogu sama. Ja, tvoja dnevna soba je mnogo veća od moje. Kad si ti doselio? Ma, pre mesec dana. Ovo nije dnevna soba, ovo je ceo stan, sve plus kupatilo. Stvarno? Mhm. A ja imam 3 sobe, znaš, mislim to je ako računaš i kujnu. I doselila sam se pre 3 dana, onako na mesec dana, bez ugovora. Ja, što si ti uredan! Ma daj, tako je to kad nemaš baš ništa naročito. E, nemam ni ja ništa, ali meni je uvek haos. Stvarno? Ej, šta je ovo? Šta? Ova stvar na štakama. A to? To je moj krevet. Tvoj krevet? Da. Stvarno? Fenomenalan je. Šta je, sviđa ti se? Ovo je najfenomenalniji krevet koji sam ikada videla. A videla sam dosta kreveta. Ma da. Jesi ga sam pravio? A nisam, ovo je momak koji je ovde bio pre mene. Ja, šta ako padneš, možeš da se slomiš.
Pa možeš da se slomiš ako padneš s bilo kog kreveta. A, hoćeš sa šećerom? Bez. Bez, dobro. Jel mogu da te pitam nešto? Lično. Ajde, pitaj. Zašto nećeš da ti Keva dođe ovom? A to? Pa čekaj, otkud znaš? Pa ako ti možeš da čuješ mene, mogu ja tebe. Mislim da zvuk dolazi tačno ispod ovih vrata. A čemu ono u stvari služe? Znaš šta, ovo je nekad bio jedan stan, pa su ga pretvorili u dva, jednostavno pregradivši ta vrata. Nisi mi odgovorio na pitanje. Pa, bio je jedan stan. Zašto nećeš da ti Keva dođe? A to? Ma, to je duga priča. Čekam. U stvari, to je kratka priča koja već dugo traje. Aha, i? Ma, nije želela da odem od kuće, jer misli da ne mogu sam da se snađem. I onda smo se dogovorili onako probno na dva meseca, s tim što ona mora da se drži podalje odavde. Da. Ej, jel znaš šta bi prvo rekla kad bi došla ovde? Nemam pojma. Šta? Dođi mi da zaplačem, eto to bi rekla. Zamisli. Ona često plače, jel da? Ma ne, ne. Ne, ona samo često preti da će plakati. E, ako stvarno hoće da plače, pošalje da vidi moj stan, molim te. Ti si barem uredan. I dovoljno si sposoban da živiš sam, zar ne? Jesi naš posao? Ne, nisam. A sviram gitaru, imam neke planove u vezi sa... Čula sam te prošle noći! Ej, znaš šta, nisam kriv, stvarno, zidovi su kao... Ne, bilo je fenomenalno. Ja sam prvo mislila da je u pitanju ploče, znaš. A onda sam shvatila da stalno sviraš jednu te istu stvar. Pa znaš šta, pokušavam da napravim tu jednu stvar. Wow, da, ali nedostaje mi zadnji stih. E, onda ću to da unovčim i... Znam samo jedno, ne vraćam se više u Scarsdale. Scarsdale? Gde ti je to? Scarsdale? Mhm. Ma to je ovde, na periferiji. Stvarno? Mhm. Čudno ime za periferiju, a? Je li ima još kafe? Ima, ima dosta. Kako kažeš da se zoveš? Jill. Jill Turner. Jill Turner? Mhm. Lepo ime. Tehnički mislim da sam gospođa Benson, znaš. Mhm. Bila sam udata kad mi je bilo 16 godina. 16? A jesi imala dozvolu od svojih? Da, maminu. Pa rekla sam joj da sam u drugom stanju. Nisam bila. Daj da te pomognem. E, neka, sam ću. Ne, ja ću. A koliko dugo si bila u braku? Jao, čini mi se nedeljama. U stvari 6 dana. 6 dana? Ma da, to je bila jedna od onih užasnih greške koje čovjek čini, ali ne može da se zaustavi. Čak i kad zna da je to greška, još dok to čini. A kako je izgledao? Ko, Jack? Da, Jack. Ja ne mogu o tome da pričam. Ej, nemoj stvarno, ja sam samo mislio... Ne, stvarno ne mogu o tome da pričam. Ne moraš. Evo... Dobro, pričat ću. Ne, moraš. Ne, u redu, pričat ću. Kad kažem pričat ću. Sedi. Ponekad je dobro da čovek radi stvari koje ne želi, to pročišćava. Jack. Bio je divan momak. Sjajno je izgledao. Samo je bio malo nezreo. Znaš što je na što mislim? Devojke brže zru od muškaraca, slažeš se? Dobro, muškarci su možda uredni, ali devojke brže zru. E, kad smo se mi upoznali, to je bila neverovatna strast. Znaš, kao vatromet. Ne znam da možeš to da ukapiraš. To je bilo kao kad je svaki dan kao nova godina. Kao nova godina? Da, kao nova godina. U svakom slučaju, sledeće čega se sećam je da smo stajali ispred matičara. A koliko dugo si ga poznavala? Koga, matičar? Ne, ovo je Jacka. 2-3 nedelje, a onda pravac matičar, da li ti Jill uzimaš Jacka, da li ti Jack uzimaš Jill. Aleluja, aleluja, dok vas smrt ne rastavi.
Ej, smrt! Svadba se pretvorila u pogreb. Ma znaš ti da su svadbe užasno morbidna stvar, kad malo porazmisliš o njima? Želela sam da vrišteći i strčim u noć. Pa jesi li? Ne, nisam mogla, bilo 10 sati ujutru. Da sam se barem onesvestila pre nego što sam rekla da. Ne, kad čovjek voli nekog desečita, hoće ceo život da provede s njim, jel' tako? Mislim, brak je obaveza, jel' da? A obaveze obavezuju. A ja ne volim obaveze i da se vezujem, eto, razumeš? Da, jeste, ali ja se ne slažem sa tobom. To je zato što ne razumeš. Ej, šta je s tobom? Šta, ne razumem. Ne, možda ti znaš nešto što ja ne znam. Naprimjer, da je Pepe odličan za stolnjak. Jel ga zato stalno treseš po stolu? A šta je, sklonila si Pepeljak? Pa da, ovde je, znači slep. Kao krtica. Molim? Ja jesam slep. Zezaš me. O ne. Slep sam. Mislim da sam slep. Stvarno si slep. Mislim, nisi samo kratkovid, a? Ko noć. Joj, Bože, jesam ja možda rekla nešto što... Ej, da si rekla nešto, meni to ništa ne znači. Zašto mi nisi rekao? Pa, rekao sam ti. Kad sam ušla. Nisi me pitala. Pitala? A zašto bih te pitala? Pa ja ne ulazim u nečiju kuću sa... Ćao, ja sam Jill Turner, a da niste vi možda slepi? Pa ja kad se upoznajem s nekim, ne kažem, ja sam John Baker slepac. Pa je to trebalo da mi kažeš. Ja bih tebi rekla. Da li ćeš sad istrčati vrišteći u noć ili ćeš se samo onesvestiti? Jao, kako možeš da se zeziš? E, znaš što? Najviše na svetu što me nervira, to je sažaljenje. Ne želim ga i ne treba mi. U redu? U redu. U redu. E, John! Jesi li se navikao? Nisam. Joj, užas. Ej, pa nisam ni morao da se navikavam, rođen sam slep. I zato ako možemo da se zezamo, onda u redu. Da se zezamo o slepoći? Ma ne o slepoći, jer ne možeš na to malo da zaboraviš. Pokušat ću. Ali ti si prva slepa osoba koju sam upoznala. Čestitam. A ne, videla sam ja slepce ranije, znaš, na ulici. Sa psom. Gde je tvoj pas? Pojio sam ga. E, a kako se ti snalaziš po Njujorku? A u stanu ne bojiš da ćeš naleteti na nešto? Po Njujorku se snalazim savršeno, uz pomoć štapa, naravno. A u stanu sam zapamtio raspored. Hoćeš da vidiš? Hoću. E, ajde, sedi. Sto! Stolice! Krevet! Magnetofon, gitara! Tamo je kupatilo. Ovo ovde su ti knjige. Kakve su ti ovo knjige? A to su brajove za slepe. Ovo ti je frižider, a u njemu imamo vina, imamo još vina. Molim te, sad samo stavi pepeljaru na stojel. Ako ništa ne pomeraš, ja se ovde snalazim savršeno, kao i svi ostali. Razumeš? E, snalaziš se mnogo bolje. Ja ne mogu ništa da nađem u svom stanu. Meni je kečup u fioci s čarapama, a čarape su mi verovatno rerni. Ne, ako stvarno hoćeš da vidiš haos, dođi i baci pogled. Mislila sam da... Ej, vidi, znam šta si mislila. Ja sam isti kao i svi ostali, samo što sam slep. Ništa drugo, samo slep. I ponašaj se normalno. Pokušat ću. Ali ja stvarno nikada nisam srela slepu osobu. Znaš zašto? Zato što smo mi jedna mala ekipa, kao Eskimi, razumeš? Koliko Eskima, poznaješ? Ja, a nisam mislila su slepci kao ti, uvek sam verovala da su oni nekako sablasni, znaš? Pa da, pa Danju visim okrenuti na glavačke, ja visim tamo, pored štapa.
A čim se smrkne, mi izlazimo u noć. Pa zato se kaže slep kao slepi miš. Ja, jel vi imate šesto čulo? Nemo. Imate. Pa ne, ako imamo, oduzmi ovo koje nemamo, to ti je opet samo pet, razumiješ? E, to je stvarno super što nisi ogorčen. Da. Jesi tu? Tu sam. Prepestila sam se sad na stopi. Da, znam. Glas ti dolazi sa drugog mesta. Kako to osjetiš? A to nije teško, to je lako. Samo zatvori oči i slušaj. Ajde. Ajde. Gde sam sad? Na istom mestu. Eto, vidiš. Joj, ajde sad nešto malo teže. Evo, žmurim. Gde sam sad? Kod kuhinje. Eto, vidiš. Super. Ajde sad nešto stvarno teško, kao za slepce. Evo, spremna sam. Jao, ajde. A nemoj da gledaš. Neću. Ne. A gde sam sad? Iza kreveta. Jao, ne mogu da verim. E, stvarno si strašan, znaš. Ma ja ne znam šta bih radila da ne mogu da vidim. Sigurno bih bila grozna prema drugima. Ma što, ne bi? Ma ne bih bila tako vesela kao ti. Ja ne bih išla nežno u tu blagu noć. Ja bih besnela protiv umiranja svetlosti. Dylan Thomas. Molim? To su stihovi iz pesme Dylana Thomasa. Stvarno? Mm. Hoćeš da kažeš da ja mogu da citiram Dylana? Pa upravo jesi. Wow, nisam ga ni čitala. E, ali mogu da citiram Mark Twaina. Hoćeš da čuješ? Moj omiljeni citat od Mark Twaina. Hoćeš? Hoću. Ajde. E, čekaj. Može? Može. Samo tražim da budem slobodan. Leptiri su slobodni. Ljudi sigurno neće uskratiti Haroldu Skimpolu ono što dopuštaju leptirima. Jel ti se dopada citat? Ja se potpuno identifikujem sa leptirima. Da, da, dopada mi se, samo što to nije... To nije Mark Twain. Stvarno? Da. To je Charles Dickens. Šteta. Ja obožavam Mark Twaina. A ti puno čitaš, jel da? Pa čitam. Da, pa trebalo bi ja da čitam, samo ne čitam. Ma nije mi baš puno stalo do toga. Ma da. A meni u stvari nije baš puno stalo ni do čega. Hajde, čak je i životinjama stalo do nečega. Izgleda da jedino meni i povrću nije. Ma hajde, reci, evo, prvo šta ti padne na pamet? Hajde. I znam, klopa. Molim? Klopa. A stalo ti je do klope? Pa eto, to je dovoljno za početak. Ma da. Ma čovjek treba dobro da poznaje stvari da bi mu bilo stalo, je li tako? A ja ne znam baš mnogo ni o čemu. Ej, znaš šta? Mislim da imaš mnogo više u sebi nego što si svesna. Slušaj. Jao. Šta je, Joj? Ajde, govori mi to stalno. Jao, na dobro. Ej, živo sam se namučio oko ovih posljednjih stihova. Ti si mi pomogla, slušaj. Thank you.
su slobodni. Ja. Šta je, sviđa ti se? Fenomenalno je. Stvarno? Ne, stvarno, ozbiljno, o, stvarno. A ja se razumijem u muziku, aha, znaš. Pa da, učila sam u školi. A jesi završila školu? Uh-huh, gimnaziju. Mama je htjela da idem i na fakultet, ali stvarno nisam mogla svako jutro da tražim mjesto za parkiranje. Pa jesi bio u LA-u? Nisam, a ti si iz LA-a? Uh-huh, ceo život. A čekaj, što si došla u New York? Da ga vidiš i... Halo, mama. Ne, ne, ja se izvinjavam, greška. Da, greška. Greška! Greška, greška. Da. A jesi ti gladna? Ja, jesam. Imam ja ovdje nešto, klopi. Stvarno, šta? Pa imam kupus i kupus salatu. E, ti si prava delikatesna radnja. Stvarno? Da ću ti pomognem. Aha, ajde, postavi sto. E, imam ideju. Reci. Ajde da pravimo piknik. Gde? Na podu. Pa dobro, onda ajde postavi pod. A došla si u New York da ga vidiš i da se malo zezaš? A ne, bit ću glumica. Glumica? Mhm. Danas je audicija za novi komad na Broadwayu. Šta je, velika uloga? Glavna. Glavna? Mhm. Radi se o jednoj ženi koja sve pošalje dođavola zato što otkrije da ste udala za pedera. Zamisli? Mislim, prvo je on bio alkoholičar, ali pošto su pederi sad jako moderni, onda su to promenili. A jesi ti peder? Ne, ne, ja sam samo slep. Ajde pričaj mi još malo o tom komadu. Da li devojka preobraća mladića? Pa skoro, skoro. Ali na kraju njen muž pobegne sa njenim bratom. Tako da sad njen muž postaje njena snaja. Mhm, tako nekako. Divan komad. U svakom slučaju, ja imam odlične šanse da dobijem tu ulogu, pošto je reditelj moj prijatelj. A ko je reditelj? Ralph Austin. Ralph Austin? Mhm. Nikad čuo. Pa on je iz LA, znaš, mislim. Mi smo tamo već radili zajedno i tako. Aha. On je htio da se mi i venčamo. Samo što ja nisam mogla pa da se, znaš, zamaram sa tim bračnim zavrzlamama. Pa da li si i njega voljela? Mislim da nisam nikog nikad zaista voljela. E, jel slepilo nasledno? Mislim, jel tvoj tata vidi? Ej, sumnjam, mrtav je već 6 godina. Ja izvini, molim te. Ma ništa. Majci je bilo jako teško kada je umro i onda je umislila da treba da mi bude i otac i majka i brat i senator i kongresmen i sve. E, a što si se ti rodio slep? Mislim, jesu rekli doktori zašto si se ti rodio slep? Zato što ja sam čula da žene koje imaju sifilis rađaju slepe bebe. Mislim, možda ti je mama imala sifilis? Ja. Ej, čekaj da ju upoznaš, molim te, pa onda prosudi da li je to moguće. A kad ću upoznati? Imam još mjesec dana dok ona ne dođe ovdje da vidi šta se ovdje dešava. Pa možda si čula za nju, možda je znaš. Ona je pisac. Ja sumnjam. Da, zove se Florence Baker. Nije mi poznato. Pisala je knjige za decu. E, ajde pogodi o čemu su bile. O deci. Da, jeste o deci. O malom slepom dečaku Johnnyu Darku. Johnnyu Darku? To sam ja. Ja, lažeš! Je, znaš šta? Mrzim ime Johnny. Reci mi samo kada da stanem, da ne ugazim u kupus. Važi. Stani. Ajde pričaj mi o malom Johnnyu Darku. Mali Johnny Dark. Ima 12 godina i rođen je slep. Međutim, to njemu ne predstavlja nikakav problem, jer on može da vozi avione, kamione, buldožere, NLO-e. A njegove ostale sposobnosti su tako neverovatno razvijene. E, on može da čuje kad obijaju banku miljama daleko, razumeš?
i može da oseti kad komunisti kuju zaveru protiv vlade. On je neustrašivi borac za pravdu i kad god mu CIA ili FBI daje medalju, on kaže: niko nije tako slep kao onaj što ne želi da vidi. Ja uopšte nisam znala da oni dodeljuju medalje. A ne, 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 oni ne daju medalje, nego malom Johnny-u Darku daju. A. Ajde mi u to ime da popijemo nešto. Ma da popijemo mi nešto. Pa da. Živjeli? Živjeli. Jel tvoja mama još piše te knjige? Ne. Napisali ih je 6. I uopšte nisu govorili o slepima. A bila je to samo projekcija onoga što je moja majka želala da budem. Mali, slepi Superman. A gde si ti išao u školu? U dnevnu sobu. Imao sam privatnog učitelja. Stvarno? Ja sam mislila da postoje škola za slepe. Pa postoje, ali ja to nisam znao. U stvari ništa nisam znao do sve pre godinu dana. A šta je bilo pre godinu dana? Onda sam upoznao Lindu. A ko je Linda? Divna devojka, doselila se kod nas. Bila mi je prvi pravi prijatelj, posle oca naravno. Ona me izvodila na žurke, upoznavala sa ljudima i... Znaš šta, u kući su, u svu ogromnu ljubav, držali su me kao u kavezu. A Linda mi je dala nešto što niko nije ni pomišljao da mi treba. Samo pouzdanje. Ona me je nagovorila da uzmem ovaj stan, znaš. Ja sam prvo bio preplašen tom idejom, ali... Eto, ipak je uspjela da me nagovori. I gde sad Linda? Udala se. Sad živi u Čikagu. Evo, znaš šta? Volao bi da je ona ovde, onda bi mi sve bilo lakše. Pa ja sam tu. Vrata do vrata. Ako ti nešto treba, samo pokucaš i tu sam. U stvari ne moraš ni da kucaš. Dovoljno je da šapneš. Znaš šta? Šta? Hajde da otvorimo ova vrata. Koja vrata? Ovo što razdvajaju naše stanove. Sigurno negde postoji ključ. Oj, znaš šta? Ne znam, gazda sigurno ima ključ, ali bolje da ga ne pitam. Šta? To će onda izgledati kao da živimo zajedno. Kako će to drugi videti? A šta nas briga kako to drugi vide? Pa jeste, ja i onako ne mogu da vidim. Pa da. Hajde da ih obijemo. E, ajde. E, samo da pomerim ovo. Ajde, gure. Dobro. Pa ne ide baš. E, si primetio u filmovima, provalnik se samo nasmeši i vrata se samo otvore. Ej, mislim da je nešto škljotnulo. Nije, ja sam rekla... A neće. Daj malom Johnny-u Darku da proba, hoćeš? E, ovo neće. Neće, a? Neće. Ta-na-na-na! Otvorio si, ne mogu da verujem. E, molim te, nemoj da gledaš užasanje svinjice. Dobro, evo, neću da gledam, ajde, evo, neću. Izvini. E, ajde da ih ostavimo otvorena. Važi, samo moraš da mi kažeš kada ih zatvoriš da ne bi slupao nos. Važi. A, jel mogu da ti pitam nešto? Lično. Pitaj. A
Da li bi volao da je Linda iz ovih vrata umjesto mene? Što to pitaš? Pa onako, samo sam htjela da znam da li je još uvijek voliš. Šta sam rekao da je volim? Jo, prekini me ako pretiram, mislim, ja često nema mere, jel da? Voleo si, jel tako? Svako ima svoju malu tajnu, recimo da je to moja. A kako je izgledala? Ona je prelepa. Otkud znaš? Pa kad dodirujem nekom lice, mogu da vidim kako on izgleda. A da li bi voleo da znaš kako ja izgledam? Kad bi mi dali da vidim samo pola minuta, iskoristio bi na to da vidim kako ti izgledaš. Pa ja ću ti reći. Zgodna sam. I vrlo seksi. Kosa ti je nevjerojatno duga i meka. Bože, šta je ovo? To je umetak. Čekaj, to nije tvoja kosa. A ne, čak ni umetak nije moj, znaš, pozajmila sam ga od Susan Potter. Imam ja svoju kosu, vidi. Šta je sad ovo? Veštačke trepavice. Čekaj, ti nemaš trepavice. Naravno da imam trepavice, ali od ovih oči izgledaju veće. Šta, Linda ih nije nosila? Ne. Dobro, imala je prirodno dugačke trepavice, baš ih zavidim. Ajde, nastavi. Čime ćeš sada me iznenadiš? Ničim. Dalje je sve pravo. Ovo su moje grudi. Obe moje i obe prave. Šta ti je? Šta? Šta je ovo, nedelja ljubaznosti prema hendikepiranima, a? Već sam ti rekao, ne treba mi sažaljenje. John, slušaj. Ako si slep, nisi gluv. Da bog da crkla. Ako sažaljevam i jednog momka s kojim hoću da se potucam. Okej. U ovom haosu. Šta tražiš? Vidjet ćeš. Našla? Šta je to? Nešto za tebe. Aj pogodi šta je. Marama. Ti bi trebalo da nosiš, znaš, mislim, pošto već sviraš. A šta bi trebalo još da nosim, pošto sviram? Pa, neke ovako divlje stvari. Rukica. Ko? Druga. To. Super. I nešto ti kosa nije u redu. Što je fali? Staromodan ti je friz, užasno. Gde ti je češelj? Eno ga na frižideru. Mislim da imam još neke jabuke. Imaš tonu i po kupusa i jednu jabuku. Tvoja je.
Aj, pridrži. To. Ne diraj. Sve nije. Fenomenalno. To ti baš daje harizmu. I ti se meni sviđaš. Znaš šta? Ja ne volim da govorim o seksu. Ali ti si stvarno super. Kao Nova godina. Kao Božić. Jo, kao Božić. Kao Božić i Nova godina zajedno. Ej, ne. Zdravo, mama. Baš lepo što sam te našla kod kuće, sine. Jill, ovo je moja majka. Zar sam ovde već mesec dana? Molim? Mama, ovo je gospođa Benson. Dobar dan. Drago mi je, gospođo Benson. A i vi živite ovde? Ja živim u susednom stanu. Samo sam došla da zamolim Johna da mi zakopče rajsešlo sa haljini. A gde je vaša haljina? A tu je negde. I ti se obuci, sine. Dobro, mama, ajde sad mi reci zašto si došla. Kupila sam ti nekoliko košulja da ne budeš go. A ne trebaju mi košulje, to je bio samo izgovor da dođeš, jel tako? Jel možete, molim vas? Zbog ovoga si napustio kuću? Zbog ovoga. Pa nije baš Buckinghamska palata. Ne, mama, ovo je Taj Mahal. Ti jedeš na podu? Pretvarili smo se da smo na pikniku. Na pikniku? Da, mama, ne znaš kako je zanimljivo jesti sa patosa. Trebalo bi da probaš, majko. A gde si pronašao ovaj nameštaj, ako se to tako može nazvati? A šta je ovo za ime sveta? Ne znam na šta misliš, mama. To je moj stan. A nije vam palo na pamet da unajmite 2-3 sobarice? A ova vrata su uvek otvorena? Ne, mama, jutro sam ih otvorio. A šta je ovo za ime sveta? Opet ne znam na šta misliš, mama. Misli na tvoj krevet. To je moj krevet. Ti hoćeš da kažeš da spavaš gore, a jedeš dole? Da, mama. A gde ti stoji odeća? U ormariću u kupatilu. A kupatilo je, pretpostavljam, ispod kreveta. Dobro, pretpostavljaš, mama. Mislim da ne mogu da verujem. Bio si u pravu. Ona sigurno nije imala sifilis. U stvari, pravo je čudo kako si ti uopšte i rođen. Ej, a zašto si me predstavio kao gospođu Benson? Jo, ne znam, znaš šta, to je nekako uzbiljnije. Šta sad radi? Šta radi, proverava cevi, a pojma nema o instalacijama. Ej, kako si znao da je ona? Mislim, dok još nije progovorila. Miris. Estelle Lauderin Private Collection, kupa se u njemu, odmah je namirišem. Ej, samo znaš šta? Bio sam siguran da će čim uđe reći, dođe mi da zaplačem, stvarno. Možda će reći sad. Ma neće, znam ja. I, ajde da se kladimo. Ajde. Evo ovako. Ako ne kaže, ja pravim večeru i jedemo kod mene. Ali ako kaže, ti plaćaš klopu. Ti ovo zoveš kupatilom? Nije ni čudo što ga kriješ ispod kreveta. A ja sam baš mislio šta li ćeš reći. Johnny, nisam završila. Naime, nisam još ni počela. Ajde, počni pa da već jednom završimo sa tim. Jedna stvar je evidentna. Sad će. Možda treba da zahvališ Bogu što si slep i ne vidiš gde živiš. Da, majko, svako večer mu zahvaljujem na toj neverovatnoj milosti. Mogu li da budem otvorena? Možeš li? Sad će. Potpuno sam šokirana.
Izgubila. Može u pola osam, John? Može. Ti nemaš ni najosnovnije. Kadu, na primjer. Imam kadu, samo što je otišla do prodavnice. Mislim da ću zaplakati. Jill! Molim? Pobedila si! Jo! Šta kažeš za hamburger? Može, ali za mene najmanje tri. Laži! Ne samo zbog ove rupe, nego i zbog tebe. Strašno si smršao. Nisam, mama, imam 70 kilograma, baš kao i pre mjesec dana. Živo me zanima čime se hraniš. Ona jede tri hamburgera, a ti? Salatu, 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 vino. I jednu jabuku. Gde? Iza salate. Jo, kakav maler... Molim? A ne, odnosi se to na vas. Gospođo Benson, htjela bih da vam postavim nekoliko pitanja. Sedite. A gdje nam je gospodin Benson? A ko je to? Pa vaš muž za ime sveta. A, Jack! Nemam pojma. U stvari, vidjeli smo se posljednji put pre godinu dana u Central Parku. Mama, Jill je razvedena. Da? A koliko imate godina? 19. I već ste stigli i da se udate i da se razvedete. Jo, šta ćete, brzo se živi. Veoma moderno, da. A koliko ste bili u braku? 6 dana. A 7. ste uzeli odmor? A ne, 7. dan sam otišla. A sad stvarno moram da idem, treba da se spremim za audiciju. Audiciju? Za šta? Za ulogu u jednom komadu, mama. Johnny, ja razgovaram sa gospođom Benson. Za ulogu u jednom komadu, mama. A vi ste glumica? Jesam. Pomozite mi, možda sam vas gledala još u nečem, sem u donjem vešu. Mama! Mama, da, vaša mama zna gde ste vi. Da, naravno. I ona se slaže s vašim načinom života. A koji je to moj način života? Mama, ne misliš malo da preteruješ? A? Ne, zašto mislim da gospođi Benson uopšte nije... Teško da mi odgovori na nekoliko vrlo banalnih pitanja, zar ne? Ne, ne, ali ja sad stvarno moram da krenem, pošto ću zakasniti. A čime se bavi vaš otac? Koji od njih? Pa srce moje, koliko vi to očeva imate? 4. Jednog pravog i 3 očuha. Vaša majka se 4 puta udavala? Toliko. Dakle, vi ste dete iz razorene porodice? Iz nekoliko njih. A zašto se vaša majka tako često udavala? Pa ne znam. Verovatno to voli. O. Mislim, verovatno voli venčanje. Pošto brak očigledno mrzi. Da. Ja sad stvarno moram da krenem. Vidimo se u 7:30, John. Laži! A šta će biti u 7:30? Jill i ja pravimo večeru. Jill! Molim! Gospođo Benson, mislim da ste zaboravili nešto na pikniku. A, hvala vam, od srca vam hvala. Ćao, John, vidimo se. Srećno! Šta je zaboravila? Periku. Pa dobro, mama, zar si morala da budeš tako neljubazna? Zar sam bila neljubazna? Sva ta pitanja. Šta zamišljaš, ko si ti? Misliš da možeš da nadzireš svačiji život? Mislim da imam prava da saznam nešto o prijateljima svoga sina. Ajde malo da razgovaramo o mojim pravima, a? Mislim da je tvoja
pojava trebala da usledi tek za mesec dana. Zašto si došla? A otkad ti tako razgovaraš sa mnom? Otkad se ti ušunjavaš u moj stan? Nisam se ušunjala, jednostavno sam ušla, vrata su bila otvorena. Misliš otključena, mama, mogla si da kucaš? Svi moji strahovi i sumnje su se obistinili. Da, moji najveći strahovi i sumnje su da se tvoji najveći strahovi i sumnje neće obistiniti. Pa zamisli, mama, da je ovde sve po tvojoj volji, onda ne bismo imali o čemu da pričamo, majko. Mislim da si namerno uzeo stan u ovako groznom kraju. Šta je, stvarno misliš da je u Skarsdejlu bolje? Mislim da ima divnih stanova između 60. i 70. ulice. Ne priznajem ni jednu iznad 30. To mora biti da je neka šala gospođe Benson. A još jutro si mi rekao da ne znaš ni njeno ime. Upoznali smo se tek posle našeg razgovora. Ovde se prijateljstva baš brzo sklapaju. Da, ovde se baš brzo živi. A gospođa Benson je jedna baš komunikativna osoba. Mogu li da te pitam nešto indiskretno? Ne. Da li si spavao sa njom? Ja sam mislio da to nikad nećeš pitati. Jesam. Sada je potpuno jasno zašto si insistirao da sam uzmeš stan. Ne da bi od svog života učinio nešto konstruktivno i dobro, nego da bi mogao da praviš orgije kad god ti padne na pamet. Mama, dvoje to je društvo. Tek od troje počinju orgije. Johnny, znaš da te dobro poznajem. Zaljubit ćeš se i u ovu devojku. Šta je, zabrinjava te to što sam heteroseksualan? Ili ne to govori gluposti. Znaš, gospođa Benson nije devojka kakvu jedna majka sanja za svoga sina. Mama, ne zanimaju me devojke tvojih snova. Nekako je glupa osoba. Ni najmanje. Evo, može da citira Tomasa Dilana. I uopšte nije privlačna. Ima oči sitne kao ptica i mršava je kao motka. Eto, upravo si opisala devojku mojih snova. Definitivno ti ne razlikuješ lepo od ružnog, niti dobro od zlog. Ja to mogu. Mogu ljudima da vidim lice, mogu da im čitam iz očiju. Ti to ne možeš. Da, ali ja mogu da vidim njihovu dušu. Seti se samo malog Johnnya Darka. Ti nemaš nikakvog životnog iskustva. Čija je to krivica? Čija je krivica što ni u školu nisam išao? Nisi mogao. Pa postoje škole i za slepe. Srećom, mi smo bili u prilici da ti obezbedimo privatne profesore. To je za tebe bilo mnogo bolje nego da sa ostalom slepom decom budeš izolovan. I da se prema vama ophode kao da ste bolesnici. A, tako ti mene vidiš kao bolesnika, jel? Johnny! Ajde, Florence, priznaj. Ajde, priznaj, molim te. Zar se nisi oduvek stidela što si rodila slepca? Ne govori gluposti. Ne, ne, evo, ne stidela je, bila uznemirena, recimo. Do sada mi nisi davao povoda da budem uznemirena. Uđi! Opet Reisverschluss. Znam da sam dosadna. Da. Ovaj prsluk ti odlično stoji. Mislim da pobeđuješ. Drži se. Nema na čemu. Ova će ti biti od velike pomoći. Ne ume sama ni da se obuče. E tu ja njoj mogu da pomognem, majko.
Johnny, imam odličnu ideju. Pođi kući sa mnom. Ja ću ti napraviti isti ovakav krevet, još bliži plafonu, ako to bude bilo potrebno, a? To ne bi bilo to, mama. Kako misliš da se izdržavaš? Svirat ću. I sama si rekla milion puta da divno sviram. Da, tada mi nije padalo na pamet da bi mogao tako da se izdržavaš. Ti nisi svestan konkurencije u tom poslu, sin. Što imam podjednake šanse kao i svi ostali, možda čak i veće. Zamisli samo, Stevie, Ray i ja. Morbidno. Ne mogu da te prepoznam. Da li si ovde naučio da se tako slikovito izražavaš? Da, ovde može svašta da se nauči. Pa naučio si više nego što ti je potrebno. Florence, šta tu radiš? Ono što je trebalo odavno da uradim. Vodim ti kući. Mama. Bože, gde li si ga samo našao? Mora biti da je od doseljenika. Mama, ne postoji način, razumeš? Ne možeš više da živiš sam. Ma nisam sam, imam prijatelje. Prijatelji! Da. Nikakvih prijatelja nije bilo, nikakvih žurki, ti si ovde potpuno sam. Evo sad imam Jill! Gospođa Benson će morati da nauči sama da se oblači. Ustavite kofer. Ideš kući sa mnom. Čuš šta ti kažem, ostavite kofer. Ustavite kofer. Daj mi kofer! Daj mi taj kofer, Florence! Ostavi mi kofer! Ostavi kofer! Ostavi mi kofer! Mama, molim te, daj mi kofer, mama! Molim te, mama, daj mi kofer! Molim te, mama, daj mi kofer! Molim te, mama! Molim te, mama! Mama, jesi tu? Da. Ajde, molim te, nemoj da brineš. Znaš šta? Ako ne uspe ovo sa muzikom, pa još uvek mogu da studiram prava ili tehnologiju. E, a ima mnogo stvari u životu što slepi ljudi mogu da rade. Moram da idem. Kuda? U prodavnicu, Jill i ja pravimo večeru. Sačekat ću te. Jill i ja sami, mama. Planirala sam da ostanem za večeru. Ajde da kažemo da su ti se planovi promenili. Već sam ti rekao, Jill i ja sami. A posle večere, orgije. I ja se nadam. Gospođa Benson. Gospođa Benson. Šta se desilo? Gospođo Benson, baš lepo što ste svratili. Bilo bi dobro da nas dve porazgovaramo. Kao dve žene.
Da, ali ja se stvarno žurim, a ne poznajem New York, pa se stalno gubim. Ja ću se postarati da stignete na vreme. Molim vas, sedite. Ne morate na naslon. Jeste li za kafu? Ne, hvala. Ali ona jabuka bi mogla. Kako da ne? A gde je John? Otišao je u prodavnicu da kupi hranu. Vi mladi ne perete voće, a ja volim da jabuke blistaju. Nema dovoljno posuđa. Morat ćemo ovako. Na što me ovo podsjeća? Sedite se, molim vas, vi dajete mi jabuku, čistu, crvenu. Znam, Snežanu i sedam patuljaka. I se sećate ono kad je veštica daje otrovnu jabuku? Ne, nisam tako mislila, naravno niste vi veštica. Naravno da nisam. Kao što ni vi niste Snežana. Znate, bojim se da ću tamo satima čekati na red, pa da ne umrem od gladi na njihove oči. Ne bojte se. Dobit ćete vi tu ulogu. Mislite? Sigurna sam. Vi ste lepa, mlada žena, a lepota je ono što se danas traži u teatru. A danas se traži mnogo više od lepog lica, a ja i nisam lepa. Jeste. Vi ste veoma lepi. Nisam. Vi ste izuzetno lepi. Nisam, imam sitne oči kao ptica i mršava sam kao motka. Poreći ćete ono što ste izjavili? Pa bilo bi glupo s obzirom da ste čuli. Gospođa Baker. Da? Mislim, mi obe znamo da imam dosta mana. Pa mi je malo glupo što igrate na pogrešnu kartu. Znate šta mi se kod vas dopada? Verovatno ništa. Vaša otvorenost, gospođo Benson. Vi mora biti da ste prošli mnogo toga. Jesam i voljela bih da me ne zovete gospođa Benson. A za Boga, kako da vas zovem? To je vaše ime, ako se ne varam. Da, da, jeste, ali vi se sa tim rugate. Oprostite, molim vas. Zaista nisam ni pomislila da bi to moglo tako da izgleda. U redu. Zvaću vas Jill. Ja ne mogu ceo dan da jedem jabuke. Da. Razgovarali smo o vašem detinjstvu. Mora biti da je bilo veoma zabavno imati četiri oca. Da, da, znate da jeste. Oni su svi bili potpuno različiti tipovi, tako da sam se ja naslušala milion različitih pogleda na život. I na religiju, znate. Moj tata je bio protestant, drugi je bio metodist, treći jevrej, a četvrti budista. Vaša majka ne voli katolike? Mislim da upravo radi na ispravljanju tog propusta. Bravo. Gospođa Baker, pređite na stvar. Mislim, sigurno me niste zvali da bismo ćaskale o mom djetinjstvu ili o mojoj lepoti. Naravno ne. Ono što je mene moglo da interesuje, to je što je vas i Johnnya moglo da uputi jedno na drugo. Znate, reći ću vam nešto veoma intimno. Vi se Johnnyu veoma dopadate. Joj, on meni. Stvarno, on je divan. Najfenomenalnija osoba koju sam u životu srela. Hvala. Dakle, vi želite sve najbolje za Johnnya, zar ne? A, tu smo. Vi sigurno hoćete da ga ja nagovorim da se vrati kući. U stvari, da. Znate, Johnny je bio veoma srećan kod kuće, sve dok mu izvesna Linda Fletcher nije ulila u glavu sve te glupe ideje o odvajanju. A vama je očigledno potrebno da verujete da John može da bude srećan jedino kod kuće. A niko nije tako slep kao onaj koji neće da vidi. Eto, sad mogu da citiram i malog Johnnya Darka. Vi me konstantno zadivljujete. Pa znate, mi iskusne žene često to radimo. Neverovatno kako ste slični Lindi. Johnny uvek bira iste devojke. A zašto ga zovete Johnny? Zato što je to njegovo ime, ili vam se čini da se i tu rugam? Pa on mrzi da ga zovu Johnny. To mi nikada nije rekao. Jeste, samo ga vi niste slušali. A niko nije tako gluv kao onaj koji neće da čuje. Pa sve može tako da se kaže, ste primetili? Niko nije tako mršav
kao onaj koji neće da jede. Niko nije tako ćopav kao onaj koji neće da hoda. Dakle, vi mislite da je za Johnnya najbolje da živi sam? Ja mislim da je za Johna odlično da živi sam. Uostalom nije sam, ja sam tu. Koliko dugo? Imate ugovor za stan? Ne. Znači sutra možete da odete ako vam tako padne na pamet? Da. Pa vi u svom braku niste mogli da ostanete duže od 6 dana. Moj brak se vas ne tiče. Nije se ni vas ticao. Grešite. Da li znate kako izgleda brak sa slepim čovekom? Čak se ni vaša majka nije u tome oprobala. Ja vas molim da ostavimo moju majku van ovoga. Molim vas, oprostite, nije moglo da mi padne na pamet da bi to moglo toliko da vas uznemiri. Ne, to me ne uznemirava, samo neću da pričam o tome. Dobro, pričajmo o vama. Vi ste Johnnya upoznali ovde, gde je zapamtio sve. Odvedite ga negde dalje, vidjet ćete da je potpuno bespomoćan. Johnnyu je potreban neko ko će s njim ostati, a ne neko za 6 dana provoda. Ako u tome problem, budite bez brige. Ništa ozbiljno se neće desiti između Johna i mene, ja uopšte nisam takva osoba. Ali Johnny jeste takva osoba. Šta će biti onda kad se zaljubi u vas? Ne znam. Idite pre nego što do toga dođe, vi možete da mu nanesete bol. A vi mu ne nanosite bol. A ne, ja ga samo iritiram. Vi ste ti koji možete ozbiljno da ga povredite. Što ovo duže bude trajalo, njemu će biti sve teže. To je za njega bolje. A i za vas uostalo. Znate, nisam baš tako sigurna da mu vi ne nanosite bol. Možda čak više nego bilo ko drugi. Svaka vama čast što ste izmislili malog, pravdoljubivog supermena, ali podizati stvarnog sina, to je nešto drugo. Ste vi neki čak psiholog? Iako je slep i ne bi trebalo da vam bude životna obsesija. A mate? Jer je došlo do toga što mu više pomažete, to ga više boli. I da, Linda Fletcher, a ne vi, ona mu je dala ono što mu je bilo najpotrebnije, to je samopouzdanje. Vi samo mislite na ono što on ne može. Nikada na ono što on može. A njegova muzika, jeste vi čuli pesmu koju on komponovao? Ja se kladim da vi ni ne znate da on komponuje. Ja možda nisam prava osoba za Johna, ali znam jedno, niste ni vi. Pa ako treba nekom da kažem da ide kući, onda ste to vi, gospođo Baker, idite kući. Hoćete li novac? Za taksi mislim. Idite, dođe, vola. Dobro, šta sad radiš tamo? Tražim neku foliju da pokrijem ovu hranu, ako se to tako može nazvati. Ostavi, neće se popariti. Već deluje prilično uvelo. Onda nemoj da gledaš i nemoj da mi se motaš oko kuhinje. Dobro. Dobro. Moj Bože, koliko li je sati? Mora biti da je prošla ponoć. Tek je 9:40. Tek? Dobro, mama, znam, ona je neodgovorna i nepouzdana. Šta još imaš da mi kažeš? Ništa. Samo sam slučajno čula kad je rekla u 7:30. Niko te nije terao da slušaš, a ni da ostaješ. Ostaću samo dok ne dođe. Neću se mešati ni u tvoj život, ni u tvoje orgije. To sam ti već rekla. Ne, to sam ja tebi rekao. Ostavi, to želim da čujem kad stigne. Ovo je tvoja pesma? Da, to je moja pesma i ostavi to. Veoma je lepa. Zašto me ne pustiš, Johnny? Bože, gde li je dosad? Sigurno se audicija još nije završila. Do 9:30. Brinem za nju. Brineš za nju? Ti ne? Mama, sa tobom se nešto desilo. Što? Pa, prvo satima nisi govorila o povratku kući. Onda ti se sviđa moja pesma i sad brineš za Jill. Je li tebi dobro, mama, hoćeš da popiješ nešto? Izgleda kao da nije. Ne, ali se više ne ponašaš u stilu super majke. U moje vreme, tačnost je nešto značila. Meni ako bi se desilo da kasnim 3 sata,
Dobro, 2,5. Ja bih se bar javila telefonom da objasnim. Vrlo dobro znamo i ti i ja da se tebi ne bi desilo da kasniš 2,5 sata. Naravno. Čak si došla mjesec dana ranije. Da li ti je Linda dala samopouzdanje? Jill je bila ovdje dok ja nisam bio tu. Mama, ne volim da razgovaraš sa mojim prijateljima iza mojih leđa. Nije bilo iza tvojih leđa, prosto bio si u prodavnici da kupiš 3 hamburgera. Da li ti je Linda dala samopouzdanje? Ajde, ne budi smešna, ti vrlo dobro znaš šta je meni Linda dala. Da li ti je dala i samopouzdanje? Da. A ja nisam? Ti si pružala pomoć. Mislila sam da to podrazumeva jedno drugo. Ne uvek, draga mama. A zašto ne voliš da te zovem Johnny? Rekao sam ti to 1,000,000 puta. Zapamtila bih nešto što sam čula 1,000,000 puta. Dobro, evo, izvini, 1,000 puta sam ti rekao. A kako bi voleo da te zovem? Zovi me kako god hoćeš, samo nemoj Johnny. E pa sad ću valjda zapamtiti. John. Aha. Ajde, mama, moraš kući. Ajde. Ona je ovdje sa nekim muškarcem. Mama, molim te, nemoj da stojiš tamo. Izvesno, to je muški glas, ne čujem dobro šta govore, jer su na drugom kraju sobe. Sigurno je uključila televizor, mama. Zašto bi razgovarala sa televizorom? Mama, molim te, nemoj da stojiš tamo. Dobro. Idem. Mogu li žaket da obučem ovdje ili da to učinim na hodniku? Učini to na hodniku. Uđi! Ćao! Vratila sam se i dovela Ralfa. Haj! O, gospođo Baker, vi ste još uvijek tu. Ovo je Ralf, reditelj o kome sam ti pričala. Ovo je John, Johnova mama, Ralf Austin. John, dečko, vidi, Jill mi je pričala da si nevjerojatno snalažljiv s obzirom na to da si... da ne možeš da vidiš, da. Slep. Reci slep, ja tako kažem. E, moja greška. Jill kaže, on je nevjerojatno snalažljiv s obzirom na to da... Gospodine Austin! Da? Ne morate da vičete. Moj sin nije gluv. O, ja se izvinjam, stvarno nisam. Prosti ljudi često mešaju te dve stvari. Znaš, Ralf, John može da čuje mnogo bolje od nas. O, ja, bravo. Da, stvarno. Bravo. A da vidiš kako te koseći za mirisima. Bravo. Da li želite da vas poslužim pre nego što pođem? A, ne, vidite, Jill, jasno, već večerali. Dobro, jedna kafica, ako vam ne bi predstavljalo problem, da. Draga Jill, mi smo vas ovdje očekivali na večeri. O, oh, jel? Ja... Izvini, John. Ja, sveće, baš je lepo, ja, stvarno. Divno je. Izvini, potpuno sam zaboravila. U stvari, otišli smo kod Ralfa posle audicije da proslavimo, znaš, i popili smo celu bocu šampanjce i tako. Znači, dobila si ulogu. Pa, i jesam i nisam. Mislim, ne igram ženu. Koga sad igraš? Pedera? Bravo, bravo, jako duhovito, bravo! Ne, igram njegovu sekretaricu. To je mala uloga, ali imam jednu strašnu scenu. John, dečko, vidi. Jill je bila sjajna na audiciji. Pazi kad sam ja bio ponosan na nju, ej! Ja, znaš, kako sam tremu imala. Mislim, ne zbog teksta, nego zamisli, moram da stajati gola na sceni čitavo vrijeme. Da vam pomognem. Nema potrebe, srce, i sama sam je razbila. Sa velikim uspehom. Ko sve za kafu? Ja neću. Meni ne. Bih. Zašto je Jill bila gola na audiciji? John, dečko, vidi, pa... Trebalo je da vidimo kako nam glumice izgledaju, jeli? Vidi, u toj mojoj predstavi će vizualno u stvari biti primarno. Razumeš? Gospodine Austin. Da. A kakvu kafu pijete?
S par kapi mlijeka, molim vas. I na vrh noža cijanida. Molim? Arsenik i stare čipke. Briljantan komad, sećate se te replike? Ja sam ne znam o čemu moram. Znaš, John, ja u stvari prvo nisam htjela da se skinem. Stvarno, nisam, mislim. A posle mi je bilo glupo, znaš, mislim, tamo je bilo još 50 ljudi, zamisli. Svi goli, samo ja obučena. Kako biste se vi osjećali? Ostavite sad to. Ostavite to, gospodine Austin. Vaša kafa. O, jako ste brzi i jako ljubazni. Zahvaljujem. A da li taj vaš komad, osim vizuelnog, ima neku radnju? Vidite, priča je jako mnogo dramatična, da. Da, ja umirem na kraju. Od upale pluća, pretpostavljam. Jako duhovito. John, dečko, vidi, ta posljednja scena u komadu, to je jednostavno jedno malo remek delo, ja sam genije za te stvari. Ovako, Jill leži na samrti u agoniji od prevelike doze heroina, jeli? A ovako imamo Rikvand, na Rikvandu jedna reč, fluorescentna slova, a Jill vrišti tu jednu reč i vrišti, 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 a svetla lagano padaju. A šta vrišti? Pa ja sad nisam siguran da li bih na ovom mestu to trebalo da... Čuće se sa scene, a vi niste sigurni da je ovo mesto pravo gde to sme da se čuje. U pravu je. Slobodno reci. Okej. Ovo ste sami tražili. John, dečko, slušaj. Bolje nemoj. Što? Misliš da je publika spremna za tako nešto? John, dečko, oni luduju za tim stvarima. Naravno, ja mislim na publiku koja zna da razmišlja, ne na one uštogljene snobove iz Scarsdale-a. Šta je se, neko nešto što... Gospođa Baker živi u Scarsdale-u. O, gospođo Baker, prisutni se izuzimaju, naravno. Nema potrebe. A kažite mi, kako se zove taj vaš komad? Morala bih dobro da mu zapamtim ime, da mi se slučajno ne desi, da slučajno uđem u teatar i slučajno vidim to vaše remek delo. Kao prvo, komad uopšte nije vulgaran, ja ne bih pristala da igram u nekim bljuvotinama. Nema nikakve sumnje. Gospođo Baker, i tekst je sjajan, dobro. Trebalo bi da se tu i tamo malo... Upristoji! Izgleda da ćemo morati da guramo bez podrške Scarsdale-a, da. Kako je vama uopšte moglo da padne na pamet da bi neko davao novac da gleda pohvalu golotinje i opsenosti? Vidite, gospođo Baker, ja bih rekao da je i to deo života, jel? Kao i dijareja. Ali ja to ne bih uvrstila među stvari koje treba pokazivati u teatru. Ja... Ralf, ti se možda ne... Ne brini, mala, napravit ću od tebe zvezdu, ajde. Ja, jedu čekam. Zavisi ogromna svetleća reklama. Jill Turner! Već se New York trese. E, sad bi stvarno trebalo da krenem. Steve me čeka. Koliko ti treba da se spakuješ? Pa ne mnogo, ali kreni ti ipak. Šta je, putuješ negde? A nisam ti rekla? Pa da, selim se kod Ralfa. Mislila sam da sam ti rekla. Niste mu rekla. Pa znaš, Ralf je mislio da bi bilo najbolje da se ja preselim kod njega, zbog komada. Ne, mama. To si ti mislila, jel? Dobro, nije važno ko je mislio, važno je da je dobro smislio. A i to uopšte nije daleko odavde, jel tako, Ralf? John, dečko, vidi, nemaš problema. 2-3 sata odavde i tu si. E, znaš kako Ralf ima super stan? Kao studio, stvarno. Uređaj, stereo, sve. Nema krevet kao tvoj. Ali stvarno mu je super stan, vidjet ćeš. Hoću da kažem, dolazit ćeš kod nas. Jel' tako? Nije problem da John dođe. John, dečko, vidi, ti si član familije. E, dobro, bit će nam super. Samo mi je žao što John ne može da te vidi. I, ajde dođe da ti on opipa lice, molim te, ajde. On kad nekom opipa lice, on vidi kako taj izgleda. Moj sin to ne želi. John, dečko, evo me. E pa, drago mi je da si me upoznao. Jill!
Imaš lovu za taksi, jel? O, da, gospođo Baker, izuzetno mi je drago da sam i vas upoznao. Ja se izvinjavam ako sam bio malo... Ništa ne brinite, to se izvesno nikada neće ponoviti. John, dečko, mi se vidimo, jeli? Mala, požuri. Ja bi sad stvarno trebalo da krenem, da se spakujem. Pa ću se vratiti posle da se pozdravimo. Mama, jesi tu? Da. Hoću nešto da ti kažem, samo prvo sedi. Sedi. Vodi me kući. Šta je što ćutiš? Ajde, reci nešto. Razmišljam. Možeš da razmišljaš i dok zoveš taksi. Ajde, vodi me kući. Mislim da treba prvo da porazgovaram. Šta da porazgovaramo? Ja sam mislio da ćeš skakati od sreće. Zar nisi zato došla da bi me odvela kući? I dalje mislim da je ovaj stan grozan. Ali tu ne živim ja, nego ti. Jedva si čekao da se odvojiš. Bez razmišljenja si uskočio u ovo sad. Bez razmišljenja hoćeš da iskočiš. Mislim da zato treba prvo da porazgovaram. Neverovatno je što ti ja mislim apsolutno isto, samo u različito vreme. Mama, gotovo je. Ja nemam snage za ovo, mama. Zašto? Zato što te napustila devojka. Dve devojke, ne zaboravi Lindu. Da ih je 10. Devojke napuštaju i one koji vide. Da, i to bi trebalo da me uteši. Ne, ali bi moralo da te natera da prestaneš da sažaljevaš sebe. To pre nikada nisi činio, molim, nemoj ni sada. Proći će još puno vremena dok ne nađeš onu koja je prava. Jill to nije. I sama je toga svesna.
Ne želim da se vratiš kući obeshrabren i da patiš. Shvati već jednom, ja nisam mali Johnny Dark, ja jesam obeshrabren i ja patim. Sećaš se prve priče o malom Johnny Darku? Ne. Imao si 5 godina. Odveli smo te na more, tata je insistirao da naučiš da plivaš. Bio je to prvi put da si ušao u vodu dublje od kade. Na smrti se preplašio. Ja sam te odmah izvukla iz vode. Odvela kući, stavila u krevet. Satima nisi mogao da se smiriš. A onda sam ti ja ispričala priču o malom slepom dečaku, Johnny Darku, koji može da prepliva 7 mora i da razgovara sa delfinima. Da, delfini su mu rekli gde su neprijateljske podmornice, a on je otplivao kući da ih spase, mama. Kako je to glupo, mama. Možda. Ali si ti sutradan naučio da plivaš. Nisam ja te priče pisala da bih dobila Nobelovu nagradu. Nego zato što sam našla način da ti pomognem. Kad god si bio obeshrabren ili uplašen, ja sam ti pričala priče o malom slepom dečaku, Johnny Darku. I ti si se sutradan još više trudio i uglavnom uspevao. Da li sada treba da ti ispričam priču? Ili si dovoljno odrastao? Još pre mesec dana si mislila da nisam dovoljno odrastao. Zašto si se promenila? Nisam ja ta koja se promenila. Ti više nisi onaj mali dečak koji je pre mesec dana otišao od kuće. Još jutros kada sam ovamo dolazila, ja sam verovala da jesi, jer nije lako pomiriti se s tim da nekome više nisi potreba. Ja sada to mogu. A ti možeš mirno da nastaviš svoj novi život. Bože, što ti je grozan ovaj stav. I da znaš, nemaš dovoljno posuđa. A ja sam ti razbila onu tacnu. Poslaću ti nešto od kuće. O posteljini neću ni da govorim. Mada, kad malo bolje razmislim, uz malo novca ove bi mogao da bude sasvim pristojan stan za tebe. Hoćeš da ti pomognem? Hoću. Mama! Da? Drago mi je što si došla. Ja tebe volim, John. Znam, mama.
Jillian, uspevaš? Jedva. E, ostavila sam ti neke sijalice i peškire, ako ti zatrebaju. Ne, hvala, neće. Dobro. Evo, onda ključ, ti ga vrati gazdi. Bolje da zatvorim ova vrata. Nemoj, ostavi. Pa možda se useli neko zanimljiv. Pa da, sigurno hoće. E, John, ajde da se ne pozdravljamo, mislim, vidjet ćemo se. Ostani još malo, ne žuriš valjda toliko. Znaš, kad idem, onda stvarno idem. Hoćeš jedan sendvič? Osim ako me neko ne ponudi sendvičem. Gde ti je mama? Otišla je kući. Stvarno? Da, videla je da gubi i pošteno je predala bitku. Pa možda je trebalo da pobedi. Mislim, možda bi ti bilo bolje kod kuće. Jill, izgubio sam 2 litra krvi ubeđujući da je ovako bolje. Ne mogu još i sa tobom da se preganjam. Ja bih voljela da neko meni brine. Pa onda ostavi Ralfa. Ostavi Ralfa i preseli se kod... kod moje majke. A sviđa ti se Ralf? Jel da? Reci mi da li se on tebi sviđa. A zašto bih živjela s nekim ko mi se ne sviđa? Da, to je trebalo da bude moje sljedeće pitanje. Ja bolje da krenem. Znaš šta, reći ću ti nešto, tebi se on ne sviđa. Slušaj, upravo sam spakovala 2 torbetine da bih se preselila kod njega. Briga me da si spakovala 1000 torbetina, tebi se on ne sviđa. 600 čulo mi govori da ti Ralfa ne voliš. Šta kažeš na to, a? Neverovatno. Da li je sa njim kao Nova godina ili kao Božić? Ne. On je suviše snažan, s njim je kao praznik rada. Da li je to zato što ti je moja majka nešto rekla? Da li je šta zato što mi je tvoja keva rekla nešto? To što ideš, nemoj mi govoriti da voliš Ralfa. Da li je to zato što ti je moja majka nešto rekla? A? Čak ni ti ne obraćaš pažnju na ono što ona govori. Zašto bih ja? Pa zašto onda ideš? Zato što hoću da odem. Slobodna sam. Ja sam leptir. Ja sam mislio da to ima neke veze sa mnom. To nema nikakve veze s tobom. Vrlo dobro znaš da ima. Sa Ralfom možeš da živiš normalno, a malo je teže živjeti sa slepim. Ne, ne. Slepilo nema nikakve veze s ovim. Jill, mrzi me ili me voli. Ali nemoj ići zato što sam slep i nemoj ostati samo zato što sam slep. Neću da te povredim. Pa povredila si toliko njih, zašto bi ja imao specijalan tretman? Zato što neću da budem druga Linda Fletcher, ona te povredila, ali tako? Jeste. Ali mi je i pomogla, bila je tu kad mi je bila potrebna. Pa ja to ne mogu. Ja ne znam gde ću biti kada ti budem bila potrebna. Ja sam tebi 1000000 puta potrebniji. Meni niko ne treba. Nikada mi nije trebao i nikada mi neće ni trebati. Zato što si nezrela. Zato i nisi mogla da uradiš ništa pravo i ništa stvarno. Sada odlaziš samo zato što se plašiš da bi mogla da me zavoliš. A suviše si neozbiljna za takvu odgovornost. Plašim se da ćeš uvek ostati takva. I još nešto. Bolje je biti slep.
Ko je? Jel dobijem jabuku ako pogodiš? Jill, šta ćeš ti ovde? Šta ćeš ti na podu? Razmišljam. U stvari spremam se za jedan piknik. Hoćeš da mi se pridružiš? Važi, ali da mi pomogneš ako je raj svešlo se. Što je opet se otvorio? Ma ne. Ovo je zatvoreno. A ti si mi obraz.